najlepše priče za sva godišnja doba. Dvanaest meseci. Slovačka narodna bajka. U malom selu kraj šume živela jedna udovica koja je bila na zlu glasu kao pohlepna i prgava žena. Imala je ćerku Holenu i pastorku Marušku koja je ostala u kući nakon očeve smrti. Majka i ćerka su u svemu bile slične, i po izgledu i po ponašanju. Vreme su provodile lenčareći i ne mareći za kućne poslove. Nikada prstom nisu mrdnule, a prigovarale su svemu. Maruška je pak bila dobra i vrijedna devojka i strpljivo je obavljala i najteže poslove. Kakvo god vreme bilo, sirota devojka nije imala ni trenutak odmora. I po suncu i po kiši morala je da skuplja ogrev u šumi, da donosi vodu iz bunara, da traži pečurke i bobice. Jedne januarske večeri, dok je napolju besnela mećava, njih tri su sedele kraj ognjišta da se greju. Pogledavši kroz prozor u sneg što je vejao, maćeha odjednom povika Maruški. Sutra poseban je dan. Holeni je imendan. Maruška, u šumu zađi, visibabe ti pronađi. Ali visibabe još nisu procvetale. Napolju je mećava, a uz to je i mrak. Izgubit ću se i neću moći da se vratim kući. Pobuni se devojka, na šta Holena zakuka iz sveg glasa. Hoću visibabe! Njena se maćeha na to silno rasrdi i povika. Gle, sestru si rasplakala, curo jedna nevaljala. Oblači se i polazi. Bez cveća mi ne dolazi. Nemajući kud, Maruška uze kotaricu i pođe u šumu. Gacala je po dubokom snegu koji joj je sezao do kolena, a vetar je tako silovito duvao da ju je umalo otrgao šal. Na nebo su se navukli crni oblaci i nije bilo ni jedne zvezde da joj obasja put. Gde god tražila, Maruška nije pronašla ni jedan cvetak niti list. Na posletku, umorna i utučena, sede na jedan panj. Sve i da je imala hrabrosti da ode kući praznih ruku, vratiti se više nije mogla. Sneg je zavejao sve staze i sve njene tragove. Sirota devojka pomiri se s tim da će se smrznuti kad odjednom ugleda pred sobom neko svetlo, pa se uputi ka njemu. Izbila je na jedan proplanak i na svoje zaprepašćenje ugledala vatru. Oko nje je na kamenovima sedelo 12 ljudi. Trojica su bila stara, trojica srednjih godina, trojica mladići, a trojica dečačići. Svi su bili u raskošnoj odeći od baršuna protkanoj zlatom i srebrom. Bili su to meseci u godini. Svakog dana sastajali su se tu u šumi oko vatre. U to januar, koji je bio najstariji među njima, opazi Marušku i upita je. Devojčice, kud si pošla? Zašto si u šumu došla? Noć je, zima i sneg veje, idi kući da se greješ. Ona mu priđe i stidljivo odgovori. Visibabe moram ja nabrati, bez njih ne smem kući da se vratim. Starac je zabrinuto pogleda i reče. Visibabe u martu cvetaju, a januar sad se bliži kraju. Na proleće ti se opet vrati, sve će cveće tada procvetati. Tad Mart, koji je bio među njima najmlađima, povika. Pa Maruška to je, devojčica mila. Marljiva i vredna od uvek je bila. Čisto srce ima, svakom će pomoći, a sada bez cveća ne sme kući poći. Januaru hladni, zamenimo mesta, samo na toliko dok snega ne nesta.
ostali meseci na to zaklimaše glavom, a Januar pogledi dugu bradu i reče: vrlo rado, Marte mladi. Sve što treba ti uradi. Dečak na to sede na prvi najviši kamen na kojem je sedeo Januar i zamahnu štapom. Istog trena sneg poče da se topi i sve poče da zeleni i cveta. Pod jednim grmom procvetaše visibabe i Maruška ih brzo nabra i napuni kotaricu. Onda zahvali mesecima i pohita kući, a mesec joj je obasjavao put. Kad su ugledale kotaricu punu cveća, njena maćeha i sestra nisu mogle da poveruju rođenim očima. Gde si ih nabrala? Upita je Holena. Maruška joj reče da ih je našla u šumi pod jednim grmom. Sutradan maćeha naredi Maruški: idi opet tamo i donesi nam jagode. Sirota Maruška zakuka da nema jagoda usred zime, no majka i ćerka ne htedoše ni da čuju. Naposletku rešiše da same odu i potraže jagode kako ih Maruška ne bi usput pojela. Dobro se utopliše, uzeše kotarice, pa se zaputiše u šumu. Posle nekog vremena njih dve dođuše do one vatre. Ne kazaše mesecima ni dobar dan, a kad ih je Januar upitao šta traže, one mu odbrusiše da se to njega ne tiče i odoše. Januar tad zamahnu štapom i udari strašna mećava. Majka i ćerka su lutale po šumi i nikada se više nisu vratile. A Maruška je ostala da živi spokojno u svojoj kući do kraja života.